opevate neku pesmu, nešto, da opevate tako nešto, da li može? Primjer ono, Nataš, može? Pa može. Ajde, pevaj, brate. Pa ne znam celu, brate. Nebitno, brate, ajde. Ajde tequila, da li čuješ, Nataša, ajde tequila, ajde. Pa ne mogu se, ne znaš. Ajde, brate, mojne, ajde još malo, ajde još malo. Pa ne znam, brate. Ajde još malo, nemoj zezaš, brate, još malo, ajde. Dobro, jedno pitanje, ko je rekao teče ispod Savskog mosta? Ja ne znam. Ja pa se grebem, ne znam. Dobro, ajde. Ajde, pa je bilo šta, brate, aj Nataša, ajde, brate. Ma ne znam, brate. Dobro, ajde, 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 ajde,